Ovo su po meni 3 najlepše plaže na Crnogorskom primorju. Na 3. mestu Sveti Stefan. U delu hotelske plaže postoji samo jedan tuš koji možete koristiti čak i ako niste gosti hotela i tu možete iznajmiti ležaljke i suncobran, ali ima i dosta slobodnog prostora da spustite peškir. Voda je kristalno čista, topla, a parking se naplaćuje 4 evra po satu, što je možda malo previše, ali ova plaža je zaista prelepa i vredna posete. Na 2. mestu plaža Miločer. Ova plaža nije uređena, tako da nema ležaljki i suncobrana, ali nema ni tuševa i obavezno ponesite sopstveni suncobran jer je plaža osunčana tokom celog dana, a prirodnog hlada gotovo i da nema. Bez obzira na to, voda je kristalno čista, jako topla i baš onako mirno, tiho i mi smo ovde stvarno uživali. Parking košta 2 evra po satu i nalazi se na blagoj uzbrdici, pa će vam biti potrebno nekoliko minuta da se spustite do plaže, ali je svakako vredna posete i ovde ćete sigurno uživati. I za kraj, meni možda i najlepša je plaža Drobni pjesak. Čitava plaža pokrivena je ovim sitnim belim kamenčićima koji daju moru prelepu tirkizno plavu boju. Iako ovoga puta more nije bilo mirno, bilo je dosta talasa, tako da voda nije bila kristalno čista kao što inače ume da bude na ovoj plaži. Boja mora je prelepa, dosta drugačija od svih ostalih plaža na Crnogorskom primorju. Telefon i kamera to ne mogu baš da dočaraju, ovo je uživo mnogo lepše, zato i volim ovu plažu. Parking košta 4 evra za ceo dan, a 2 ležaljke i suncobran možete iznajmiti za 25 evra, ali ima i dosta slobodnog prostora gde možete da spustite svoj peškir. Kako se vama čine ove plaže i da li ste na nekoj od ovih već bili? I kažite mi koja je vama omiljena plaža na Crnogorskom primorju?